Opština Priboj preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima poslednjih godina realizovala je nekoliko i značajnih i krupnih investicija u našem gradu, od potpune rekonstrukcije zgrada osnovne škole Desanka Maksimović i Mašinsko elektrotehničke škole, preko toplane na biomasu u školskom kompleksu do regulisanja vodotokova drugog reda. Iako je učestvovala u njihovoj realizaciji, gospođa Nedeljković se uživo uverila da su sredstva uložena u prave investicije i da je pre svega raduje dobro funkcionisanje ovih objekata, ali i domaćinski odnos prema njima. Prvi utisci su fantastični. Pošto sam uglavnom videla sve ove objekte na slikama, želela sam da ih pogledam kako to izgleda uživo. Neki od njih su zaista impozantni, ali najveći utisak je ostavila ova škola koja je iza mene. Dakle, posle 3 godine ona izgleda kao da su se juče đaci uselili. Dakle, održavano je zaista fantastično. Čak evo sad direktor kad mi kaže da nije ni krečeno 3 godine, beli zidovi, stvarno sam oduševljena. Vidi se jedno domaćinsko održavanje, domaćinski odnos prema svemu tome. Gospođa Nedeljković obišla je i novu gradsku toplanu na biomasu kao i toplanu u školskom kompleksu i nije skrivala zadovoljstvo što je jedna mala opština u Srbiji pionir ovoj oblasti i primjer dobre prakse i za region. To je nešto što stvarno treba da se ponosite u ovom delu Srbije, što ovaj deo Srbije ima tako nešto. Mislim da je to napredno i za zapadne demokratije, a kamoli za nas ovde, da mi u stvari smanjujemo emisiju CO2, da mislimo na klimatske promene, da smanjujemo efekat staklene bašte i Priboj je jedan od tih primera dobre prakse, a i da štedimo energiju. Vi ste ovde uglavnom javnu upravu prebacili na obnovljive izvore energije, što je zaista onako za primjer u Srbiji. Ja mislim za primjer u regionu. Čujem da ovde dolaze kolege iz regiona da vide kako izgleda i kako ste vi to sve uradili i da su zaista fascinirani. A i ja, evo, koji sam učestvovala u svemu ovome, opet kad dođem uživo i kad vidim, zaista sam fascinirana sa svim što smo uradili. Je li to još jedna potvrda da je ovde pravilno i dobro uložen svaki dinar? Sva očekivanja su opravdana, što se vidi da je dobra sinergija lokalne vlasti, nacionalne vlasti, da Vlada Republike Srbije i lokalna vlast dobro sarađuju. To je suština, jer zajedno smo jači. Dobra i uspešna sinergija lokalne samouprave i Vlade Srbije, odnosno njene kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, otvaraju vrata i za realizaciju novih projekata. Nadamo se da će uskoro biti realizacija novih projekata, ovde čekaju projekti na odobrenje. Naravno, zbog korone nama su se malo investicije smanjile, to svi znate, zbog svih onih mera koje Vlada Republike Srbije preduzela da pomogne i privredi pre svega i građanima. Neki od projekata su malo zaustavljeni, ali ja sam sigurna usled ovog našeg rasta i svega što se dešava u Srbiji da ćemo mi uskoro započeti realizaciju projekata koji čekaju. To su 2 škole, bolnica koja se projektuje, dakle to su zahtevni projekti, znate i ovo do sada što smo projektovali, trebalo je vreme, dakle treba vreme da se urade kvalitetni projekti da bi mogli onda deo investicije da nam bude mnogo lakše, da nam izvođenje bude mnogo lakše. Svi projekti su kapitalni, od zgrade gimnazije preko proširenja puta za bolnicu do potpune rekonstrukcije pribojskih zdravstvenih ustanova i bolnice i doma zdravlja, gde će biti izgrađena i nova kotlarnica na biomasu, ali dograđen novi prostor od preko 5.000 kvadrata. Samo ova investicija vredna je oko 15 miliona evra.